učenici koji pohađaju predmet građansko vaspitanje učestvovali su na takmičarskom konkursu pod nazivom Korupcija, prijaviti je ili ne. Ovo je projekat Udruženja građanske inicijative koje je sprovedeno u 11 škola, dakle iz Pančeva, Užica, Novog Sada i Beograda. Konkurs se završava danas glasanje na Facebooku. Oni su na razne načine pokazali kako oni vide korupciju, dakle kroz razne filmove, prezentacije, muziku i na još neke druge načine, naravno i pričali su o tome na samom predmetu. Sa mnom u studiju su Radmila Radić-Tudić ispred građanske inicijative. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. A tu su i učenici, pa da idemo ovako redom, Slaviša Aleksić i Ana Kečkeš. Dobro jutro, dobro došli. Vi nam dolazite iz farmaceutsko-fizioterapeutske škole iz Beograda i drugi razred. Da. Tu su nam i Radmila, Radmila smo već rekli, da, dakle Aleksandar Radovanović i Marijana Ivković, dobrodošli iz tehničke škole GSB iz Beograda. Prvo ću da vas pitam, evo, da pitam učenike, kakav je vaš doživljaj o samom ovom projektu i šta na predmetu građansko vaspitanje pre svega učite? Nevezano dakle za ovaj konkurs, znači pitam vas uopšteno kako izgledaju ta predavanja i šta je ono novo što ste stekli kao znanje? Pa evo, ovako mi obično bavili smo se sad nekim sitnim problemima inače što radimo, sve dok naš mentor Donka Vuković nije htela da nas ubaci u ovaj projekat Evropa je viđena našim očima, i onda smo mi imali časove premišljena na dve teme, to je korupcija i vršničko nasilje u školama. I onda smo mi hteli dalje da se bavimo korupcijom da bi kasnije konkurisali na ovaj rad. Korupcije prijaviti ili ne. Kakav ste rad napravili, vas dvoje konkretno? Pa napravili smo, prvo smo na nivou škole radili anketu gde smo anketirali učenike i nastavnike. U školi smo takođe napravili pano na kom smo stavili. Napravili smo ideju da to bude jedan čitavi sajt. Naprimjer, imali smo naslovno, aktuelno i čak smo imali jednu šaljivu stranu gde smo skidali šaljive slike sa Vokalije. Evo sada možemo da vidimo vašu prezentaciju, kako to izgleda i kako vi vidite korupciju. Pa, mi prvo u stvari nismo ni znali šta je to korupcija, dok nismo imali intervju sa profesorom političkih nauka Zoranom Stojiljkovićem, koji nam je u stvari opširno i slikovito mnogo otkrio šta je to u stvari korupcija. I šta ste novo saznali? Pa, na primjer, mi smo na tim časovima promišljena pre toga, dobili neke skripte o kojima smo radili o korupciji i onda kasnije smo mnogo više saznali u toj agenciji za borbu protiv korupcije sa profesorom Zoranom Stojiljkovićem, koji nam je on baš dosta opširio šta može biti sve korupcija. Znači, mi smo mislili, na primjer, oni normalni slučajevi gde svakodnevno se viđa, na primjer, policajac zaustavi vozilo koji je prekoračio brzinu ili tako nešto i onda gurne kroz prozor nekom novčanicu, nebitno. Nećemo reći da su to normalne stvari. Da, ali uobičajeni primjeri. Uobičajeni, da. Inače, on mi je baš dosta opširio, znači, šta je sve korupcija, znači, što nismo ni nam padalo uopšte na pamet, znači... A jeste prepoznali onda, kada ste saznali, da li ste prepoznali to nešto na što niste mislili da je... Da. Koje su to stvari, ali sam možda da prenesem? Pa, na primjer, u toku letnjeg raspusta, na primjer, direktori škola izdaju sale neke ili... Za fizičko, tako da svašta baš dosta ima razloga i primjer. I dakle, vi ste to pokazali ovako na jedan način, tu su prezentacije, plakat i intervju. Da, i kako ste rangirani na Facebooku, koliko imate lajkova? Pa na sredini negde, nismo baš skroz na vrhu, ali tu... Ali zadovoljni ste, dovoljni da se to makar vidi, jel tako? Da, mi smo napravili tri rada za ovaj konkurs, napravili smo... Pano, to je jednačinu sa jednom nepoznatom, prezentaciju i kratak intervju sa profesorom. Danas još možete da glasate, ali tako? Ne, završeno. Gotovo, ali tako? Dakle, gotovo. Sve je završeno, dobro. Radmila, kakvi su rezultati? Biće tri pobednika i te tri ekipe putuju u Češku, to je nagrada. Danas u Centru za kulturnu dekontaminaciju će biti proglašenje, ali tako?
Da, danas će biti proglašenje, ali samo jedna škola pobjednička se u ovom momentu zna i to je ona koju su izglasili zapravo vršnjaci između sebe. Tri su nagrade, tri škole će ići po dva učenika, ali jednu su izabrali oni koji učestvuju u stvari na konkursu, pružili smo im tu priliku. Danas će svi radovi biti predstavljeni, a onda će zapravo žiri odlučiti za još četiri učenika koji će ići u Češku. Zapravo tamo će ih dočekati naša partnerska organizacija, to su partneri Češka, i oni će imati priliku da vide evropske institucije, da posete škole, da vide vršnjake, da komuniciraju sa vršnjacima iz Češke i vratit će se sa jednim planom, viđenjem Srbije u kakvoj oni žele da žive. To je između ostalog ovaj cilj njihovog putovanja. Jedno divno i edukativno putovanje. Radmila, vi kao ispred građanske inicijative, udruženja građanske inicijative, već sarađujete 10 godina sa školama. Ovaj projekat konkretno traje 2 godine. Jeste. E sad, za tih 10 godina, šta to podrazumeva? Koja je to saradnja? Dakle, to je edukacija nastavnika, učenika. Šta je ono što ste vi novo, da kažem, ubacili u ovaj predmet? Pre svega ja moram da kažem da ovo što smo mi sada čuli, danas što smo čuli i što ja čujem od ovih mladih ljudi, to je ono što mi zapravo radimo. Mi smo inicirali jednu temu, jednu pojavu. Oni su otišli dalje. Znači, njihovi nastavnici su zaista dobro obučeni nastavnice, oni rade sa njima na takav način, na taj način komuniciraju, razgovaraju, objašnjavaju pojmove, zapravo ih motivišu da oni odu dalje korak. Oni su otišli u Agenciju za borbu protiv korupcije da se raspitaju šta dalje, kako to dalje izgleda. I sami su rekli da im je pojam mnogo jasniji. Znači, oni će posetiti građani koji će pitati više vlasti, koji će dobijati odgovor ovako. Ako su zaista upoznati i znaju šta je nešto, znaju šta treba da pitaju, to su sad pokazali. To je ono što radimo. To je suština zapravo. Da se oni bore za sebe, da se bore za svoje vršnjake i da se bore za svoje okruženje. Aleksandar i Marijana iz tehničke škole GSB, vi ste naravno učestvovali u ovom konkursu. Šta ste vi spremili? Kako vi vidite korupcija, prijaviti je ili ne? Da, mi smo pripremili dva plakata, jednu PowerPoint prezentaciju, jednu rap kompoziciju i jedan grafic nacrt. Rap kompozicija? Da. Možemo da čujemo jedan deo? Pa naravno, meni je najbolji stih u toj pesmi, kaže: oni koji su nekad učili školu zbog onih koji nisu, sada vise na birovu. To mi je onako jedan najupečatljiviji deo za mene. E sad, šta ste vi shvatili i naučili o korupciji? Da li ste znali šta je korupcija? Da li ste prepoznali nekada u životu lično iskustvo ili iz priče? I da li ste saznali neke nove vidove korupcije? Pa ne, nismo znali šta je korupcija. Zbog toga smo i radili pre svega ta dva plakata da bismo naše učenike informisali uopšte šta je to korupcija, jer veoma mali broj njih zna. Naučili smo kako da se borimo protiv korupcije, razne primere, promišljali smo, baš smo dosta naučili i to želimo da prenesemo na naše učenike, jer verovatno će i oni biti protiv korupcije, jer smo našli podatak da čak 90% ljudi iz Srbije smatra da je korupcija uobičajena pojava, ali to nije tako. Da, u stvari trebalo bi malo promeniti svest o tome. Šta biste vi, da li biste prijavili korupciju ili ne, posle ovih predavanja? Da. Prijavili bismo korupciju, jer mi želimo da živimo u državi u kojoj će da vlada pre svega zakon i neka vlada, a ne kriminal, i da nam jednostavno da nam se ruši to društvo i da nemamo poverenja u te državne institucije. Živimo u poštenoj državi. Da, jer smo mi pošteni ljudi. Bravo. Hvala vam puno. Dakle, vi ste Aleksandar Radovanović i Marijana Ivković iz tehničke škole GSB iz Beograda. Treća godina ste, tako. I naravno, tu su sa nama bili i Slaviša Aleksić i Ana Kečkeš iz farmaceutsko-fizioterapeutske škole iz Beograda. Da li biste vi prijavili korupciju ili ne? U većini slučajeva da. Jer mi smo našli jedan primer gde se kaže kako ne bi prijavili korupciju kad je u pitanju nečiji život.
kada mora da se plati za nečiji život, tako da sve zavisi od situacije. Pošto mi imamo informacije, informisani smo, pošto ipak mi ćemo biti budući zdravstveni radnici, da je najveća, da se korupcija najviše odvija u zdravstvu. I mi smo ispitivali naše učenike putem ankete i čak smo imali dosta zanimljivih odgovora zašto ne bi prijavili korupciju. Naprimjer, jedan učenik je naveo, zato što ja nemam, nisam još punoletan i niko ne bi verovao mojim godinama, a čak neki drugi odgovor prijavio bi korupciju zato što moji roditelji pošteno rade i zarađuju novac, nije pošteno da ide novac u neki tuđi džep. Čak smo imali neke zanimljive odgovore gde su rekli gde je najviše zastupljena korupcija u policiji, da li bi je prijavio i kome, da policiji, mislim. Tako da nam je bilo baš ono. Hvala vam puno što ste bili ovog jutra sa nama, hvala i vama. Radmila, dakle, građanske inicijative i dalje sarađuju i neki novi projekat, da li možemo da najavimo? Naravno, bit će još toga. Vidite da se to širi kao jedan pozitivan virus, to ide dalje. I mi imamo jednu mladu generaciju koja hoće da razmišlja i hoće da dela. Biće još projekata, mi ćemo naravno o tome informisati. Javno, hvala vam puno što ste bili ovog jutra sa nama i nastavite tako da razmišljate i delujete.